Zašto car David nije trebao da prebroji stanovništvo u Izraelu i zašto je to grešno pred Gospodom? Kada se broji, ako nisi pažljivo čitao Bibliju, prijatelju, znači kada se prebrojava narod, on se prebrojava samo kad Bog zapovedi. I to se radi pred neku bitku, obično, ili pred neki važan događaj, i onda svaki, kada se vrši prebrojavanje, onda svako treba da da neku donaciju, kako se to kaže u Bibliji, otkup za svoju dušu. Razumiješ? To su neka pravila kada se radi. Znači, postoje neka pravila koje je Bog uspostavio. Kada se prinosi kada se prinosi žrtva, kada se radi ovo, kada se radi ono, i sve to ima svoju svrhu i poruku. Ja ću te podsjetiti da je Mojsije bio kažnjen kada su došli kada su išli kroz pustinju, i onda narod u 2 navrata je Bog intervenisao i dao narodu da pije vodu. Prvi put je narod kukao i tražio vodu i Bog je rekao Mojsiju da udari po steni i stena će se razdvojiti i poteći će voda. I Mojsije je uradio to, udario po steni i voda je potekla. Kasnije je Bog rekao Mojsiju na jednom drugom lokalitetu da progovori steni. Znači, samo da progovori steni i poteći će voda. Znači, ne da udari. Mojsije je bio ljut zato što narod traži, stalno negoduje, nezadovoljan i tako. To isto koji danas što imaš u Srbiji i svuda u svetu, narod nezadovoljan. Narodu nikad ne može da ugodiš. Bog je rekao, progovori steni i poteće voda. On je udario štapom 2 puta. I zato što je to uradio, Mojsije nije ušao u obećanu zemlju. Voda je potekla. I sad ćeš kažeš, pa kakve to veze ima? Rekao mu je, progovori steni, on je udario 2 puta. Sve što Bog kaže u Bibliji ima svoje duboko značenje. I ništa Bog ne kaže slučajno. I sve taj žrtveni sistem i i sve što se radi ima svoje značenje. I to ne može da se prenosi na pogrešan način. U Bibliji piše da stena na kojoj zidamo je Isus Hristos. Kad su išli kroz pustinju, Bog kaže Mojsiju, udari po steni i poteće voda. Znači, Isus Hristos će biti udaren da bi nas mogao da napoji, kako Isus kaže, živom vodom, koja teče u život večni. Kad su ponovo došli na drugo mesto, Bog je rekao, progovori steni. Sad su dovoljne reči molitve. Nema potrebe da Isus bude 2 puta udaren, da Isus bude 2 puta razapinjan. Dovoljne su samo reči molitve, onome koji se žrtvovao za nas, da se mi napojimo živom vodom. A Mojsije je udario 2 puta i preneo pogrešnu poruku koju mu je Bog rekao. Znači, ne može David da prebrojava vojsku kada on hoće, nego kad Bog kaže. I kad se prebrojava vojska, treba da se prinese dar za otkup. Znači, David je tu prekršio nekoliko zapovesti. I u Bibliji piše, kaže, opsedno, kaže, ušao Sotona u Davida i nagovorio ga da prebrojava vojsku. U prevodu nagovorio ga da krši Božji zakon. Ali ti, prijatelj, nisi pažljivo čitao Bibliju, što ti kažeš, kakve to veze ima? Aron, koji je rođeni brat Mojsije, je imao 4 sina. 2 njegova sina, starija, su radila službu u hramu. I oni tu službu nisu radili kako treba. Prinosili su na način na koji se to ne radi. I kaže, sišao vatra s neba i ubila ih. Kakve to veze ima da li je prinuo ovako ili onako? Vrlo važno. Kakve to veze ima šta jedeš? Možda jedeš i ovo, važno ti da napuniš stomak. Pa nije to tako, prijatelj. Nije to tako. Pogotovo ako si sveštenik. I Bog je ubio njegova 2 sina i onda su ova druga dvojica došla mesto njih da rade. A ova njihova tela su izvukli. Aron nije rekao nijednu reč. Znači, kad se rade ozbiljne stvari, nema tu igrarije i tako dalje. David je prekršio zakon i zato je bio kažnjen. I onda ga je Bog pitao. Biraj 3 stvari koje hoćeš da ti uradim. Posle došao prorok. Bog pošlje svog čoveka, kaže, zato što si ovo uradio, biraj 3 stvari, jednu od ove 3 stvari da ti uradim. Da Bog pusti na narod, na pomor na državu, razumeš, bolest, kugu, ovo, ono. A onda bilo jedno
Ne znam šta je bilo drugo, a treće je bilo da 6 meseci budeš, da padneš u ruke svojim neprijateljima. Opa. A David kaže ovako proroku, reci Gospodu ovako, biram da Gospodu ja padnem u ruke, jer on je milostiv, pa će se smilovati i neće me puno šibati. A ako padnem u ruke mojim neprijateljima, kukala mi majka. Samo kaže da, samo nek padnem Gospodu u ruke. I to je izabrao David. Kaže, jer Bog je milostiv, on će se smilovati, neće me kazniti kao što je, ja ću, razumeš? Pametno je rekao. Mudar. Razumeš? I onda je bilo, kaže, prošao anđeo gospodnji tamo napravio. Jer narod je živo nemoralno, razumiješ? I onda je on hteo da ide da podilazi narodu. To ti je kao demokratija danas. Vlast mora stalno da podilazi narodu, razumeš? Da bi narod za njega glasao, razumeš? Tako funkcioniše.